Mislili ste da neće više biti Noclip? Mislili ste da neće više biti Fortnite? E pa zajebnuli ste se, ljudi moji, jer ima i Fortnite i novog klipa, kao što možete da vidite. Razlog tome je što sam neki praktični deo nekom predmetu dao sa maksimalnim brojem bodova i rekao, mora da snimam, ljudi moji, ne mogu da ne snimam, sad sam pun hajpa. Sutra imam ispit, tako da like, subscribe, da dobro prođe, jel te, napišite nešto u komentaru. Lepo, naravno. Zapratite Instagram, da vidite da li sam dobro prošao ili nisam. I ljudi moji, danas, opet za malo da izbrišem igricu, opet za malo da se desi ono što se prošli put desilo, ali bila je sreća na mojoj strani. Vidite šta se desilo u klipu, naravno, like, subscribe, već sam rekao. Ajmo mi idemo u klip. Bam! Evo nas, braćo, dakle, pokušavamo drugi put da odradim onaj challenge. Dao sam Fortniteu drugu šansu, jel te? Rekao sam već. Ok, sensitivity, nije to to. Nisam namestio lepo sve kako treba. Nadam se da je ono, sve ostalo ok. Da je samo sensitivity malo drugačiji. Ako kasni klip, kasni si zato što sam skido fort. Nisam ja kriv što sam skido fort. Fort je kriv što sam skido fort jer sam brisao fort jer je fort kriv, jel te? I sad... Tu je, sve ok da kažemo. Samo mi treba da odemo skroz tamo iza. Nadam se da niko neće ovaj tamo. Nemojete što bi išli, jel tako? Tako je. Da, begaj bre kamion. Sad nam treba pampilić, takilić ili bilo šta da mi možemo da upgradeujemo pampilić ili takilić uz šrafove na lever action shotgun i da pobedimo s lever action shotgun. To je to. Igrica je skontala, da ću da obrišem opet. Što sam kupio oko šrafova, nisam to teo, nema već. To je to. Sad samo šildovi i ono. Oho. Ovdje nalazimo šildove jedan kroz jedan. Bam. Grice, hoćeš ti meni opet u kantu za otpadke, a? Pa da vidimo da li će da šildove. Gdje sad nema česta uopšte. Papu sam. Okay. Igrice, daj mi šansu. Šta? Meni ništa nije jasno. Šta se sad desilo upravo? 1 HP. Sine. This was luck. At its finest. Ne. Što je ovo zombi, brate, u autima? Ne razumem. Bez ipavke u tri lepe... Šangrangrepe. Ne, no ga još jedan bata. Pa da neće da me skonta, a?
ti meni dole, sinak. Deš ti meni dole, sinak, i ti, tvoji mini shieldovi, tvoji big shieldovi, tvoji medkitovi, bandaži i sve idete dole, razumeš? Smaraču jedan. Opet sam roknuo lika, imam 26 healta. Ja ne mogu da verujem, bukvalno. Kakav je ovo game? Ovo je drugi sens, znači, imam drugi sensitivity 1/1 i to mi i pomaže i odmaže, ne znam kako da vam kažem, ali on, da imam kako će da pecamo s ovim sensom. Dobro, možemo da craftingujemo, možemo. Kraftung, diktung. Ajde, dobro što sam uzao više šrafova. Dobro što sam uzao više šrafova. Ok, ono što vi treba da uradite sad, obavezno brzo, bacite like, subscribe i zapratite Instagram. Satoshopu PavkYT. I to je to. I hvala puno. Kukala ti majka. Tebi u tom svemirskom tanjiru. Šta radim ja? Sad će da nas jebe ovaj sa brda. Dobro je. Moram sad da uletim u ovog lika. Jer će meni da uleti svemirski brod. Usta. Dubio ga. Kakav je ovo čovjek? On ne zaslužuje da igra ovu igricu. Lik je realno šaban, ono. Ma gdje te svemirske brodove da izbaci iz igrice pod hitno, da li su oni normalni? Da li su oni normalni, bre? Drop, a? Samo drop challenge na 3000 lajkova, braćo, ima tamo kod ruk da se pazari, nije to ruk, to je neko, a ima tu kod nekog da se pazari. Jeftino je 1000 i nešto golda, tako da challenge ćemo raditi, nadam se, iz jednog puta. Upazarimo lepo drop i pobedimo game. Da vidimo da li je ovo srećan bio kih. Nije bio srećan kih. Zašto pitate se? Pa odgovorit ću vam, zato što sam mogao da ubijem ljubičasti neki pampion na ovaj lever da postane ljubičasti lever, a nema. Travis Scott, izvini, znam ljudi moji, on će sad da se unsubscribe-uje. Travis Scott, ja to nisam želeo da uradim. Ja to nisam želeo da uradim, Travis, izvini, oprosti mi. Ljudi moji, da li će Travis da mi oprosti, pišite u komentaru. Travis, don't be mad, brate. Ja da imam nešto, samo bi mu puko ode dva metka, braćo, i to je to. Opa, evo ga, snašao se ovaj bata. I fall damage. Kreće atak. Ali mi smo spremni za bitku, za taj posljednji Megdan. S našim protivnicima, da li ja to njemu vidim vuglicu? Ha, moguće veoma. Kakav samo dr igrice. Jedan alfa igrač. Ušabane smrdljivi sa tim. Kako smaraš? Je li bre buraz, ko ti napravio tako smrdljivog? Ja si glup.
Hoćete na haj? Samo izvolite. Za ovu majstoriju ja se nadam da ćete baciti like i subscribe. Bacite like ovaj, na Instagram, neke slikice, razumete, zaprati Instagram i sad shop.up.to, ovo je demonstracija koliko u stvari Fortnite ima glupe igrače, ali smarače, jel te? I to je bilo to, opet sam skinuo Fortnite, valjda će biti klipa u narodno vreme, tako uključite zvonce i vidimo se nekom narodnom klipu. Ćao!